Upravo ovde na gradskom parku u Staroj Pazovi okupio se veliki broj posetilaca, ponajviše dece. Oni su imali priliku da se upoznaju sa time šta sve rade policajci kako bi obezbedili siguran boravak u njihovoj sredini. Video sam vatrogasne kamione i policije i konjeve i džipeve. Konje, vozila i ovo za penjanje. I šta je najzanimljivije? Uoči zbora koji simbolično nosi naziv policija u zajednici, prvi čovek Staropazovačke opštine ugostio je ministra unutrašnjih poslova, a zatim su se uputili ka gradskom parku gde su se predstavili pripadnici žandarmerije, SAJ-a, sektora za vanredne situacije, uprave policije, saobraćajne policije i konjičke brigade, sa ciljem da se stanovnici Staropazovačke opštine upoznaju sa policijskim jedinicama koje brinu o njihovoj bezbednosti, kao i opremom koju koriste u svakodnevnom radu. Mogu da kažem da je na teritoriji čitavog Sremskog upravnog okruga u svakoj od opština formiran savet za bezbednost i da lokalna samouprava i ovde u Staroj Pazovi veoma dobro sarađuje sa policijom, a samim tim se prenose i ono što su, da kažem, želje građana, njihova razmišljenja i naravno šta je ono što možemo da unapredimo da bi se građani osjećali bezbedniji. Mi vodimo računa, to je jako bitno, koliko je policija efikasna da obezbedi sigurnost naših građana, toliko veruje i u nas u lokalnu upravu i mislim da je to jako važno i mi tu saradnju svakog dana unapređujemo. Od narednih bitnih investicija to je da ugradimo što veći broj kamere i da primamo jedan sistem da policija može to da prati. Organizator zbora je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije uz podršku policijske stanice u Staroj Pazovi i lokalne samouprave.